Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo napraviti jedan domaći kolač od nekih sastojaka koje pretpostavljam da svi imamo kod kuće. Ja u poslednje vrijeme baš često volim da kupim ovako neki margarin koji ima dodatak maslaca, bude mi mnogo bolji. Možete koristiti samo puter ili margarin, šta god vi se odlučite. Potrebno je 80 grama, uvijek iseckam ovako na sitnije da bi mi se brže utopilo, pa ćemo odneti da se rastopi. Ovo je voćni kolač i ja sam trenutno imala kompot od višanja, tako da ću ih iskoristiti. Možete koristiti i direktno smrznuto neko voće, a ukoliko imate neki domaći kompot ili ovako kupovni, možete i njega. Ono što je važno jeste da višnje jako dobro ocedite ili to neko voće koje budete koristili, da dobro ocedite od vode, pa sam ja odlučila da ovako na tanjir stavim dva ubrusa, da tako lepo rasporedim svuda višnje i da ostavim prosto da se taj sok ocedi. Stavit ću i 2 ubrusa preko i dobro ovako utisnuti da se odstrani višak tečnosti. Zaboravila sam reći da ovdje ima oko 300 grama višanja, možete i više naravno. Sklonite sa strane. A sada će nam trebati oko 150 grama keksa. Ja sam koristila 100 grama keksa i 50 grama mlevenih oraha, zato što mi je ponestalo keksa, tako da, eto, možete i tako. Ali u suštini po receptu bi trebalo 150 grama keksa da ide. Stavit ćemo ovaj margarin sa maslacem koji se rastopio i lepo ćemo pomiješati. Baš je lepo zamirisalo, unutra ne dodajemo ništa od šećera, recimo kao što bih inače dodala, jer je ovaj kek sam po sebi već sasvim dovoljno sladak, tako da smatram da nema potrebe. Ukoliko volite da bude nešto slađe, onda možete dodati šećer u prahu, ali opet kažem, ovo je onako slatko-kiseli kolač, tako da sam želela da i ostane taj ukus. Smesa treba da bude lepo rastresita. Ovdje imam kalup koji je 26 puta 26 cm. Otprilike vam je to dosta. Možete koristiti i onu manju tepsiju 20 puta 30, ali otprilike neka bude ta dimenzija. Stavit ćemo papir za pečenje u kalup i samo ćemo lepo da istresemo ovu smesu od keksa i maslaca. Vidite da je onako baš rastresite, nisam koristila previše maslaca i nema potrebe. Ono što je bitno da ovdje sad jako dobro utisnete. Možete koristiti recimo za to i čašu ako vam je lakše da skroz dobro utisnete, jer je bitno da ova smesa bude kompaktna, zato što nam je ona prosto osnova i treba da drži čitav kolač koji je gore mekan dosta. Ja sam iskoristila za to i ovako kašiku, meni je sa kašikom bilo lakše, ali kažem, možete slobodno, možda je čak još jednostavnije i sa čašom. Kada ste lijepo utisnuli, ostavite po strani ovaj prvi sloj, odnosno koru, a mi pripremamo onaj glavni sloj, za koji će vam biti potrebno 3 jaja. Ovdje imam, uvijek volim to da napomenem, 3 baš krupna jaja, ili kupujem domaća ili uvijek ako kupujem veličinu L. Tako da ukoliko slučajno imate neka manja sitnija, onda možete upotrijebiti i 4, vidite otprilike koliko je potrebno. Za ovaj kolač vam nije potreban mikser, iako ga vi svakako možete upotrijebiti. Samo sa mutilicom blago ovako umutite najpre jaja, a zatim ćemo dodati 120 grama kristal šećera. Unutra ću dodati i 1 vanil šećer, ako volite da miriše po vanili, a mislim da je to baš super kombinacija pošto koristimo višnje. Još ću malo sve zajedno izmutiti. To je, znate, kad ne koristim mikser, onda uvek tako svaki sastojak dodajem posebno i mutim i to mi bude sasvim u redu, a recept mi bude malo brži. Naravno, ukoliko to recept dozvoljava, postoje kolači koji se obavezno moraju mutiti sa mikserom. Dodala sam unutra još i 50 ml slatke pavlake, to sam još sve zajedno umešala i glavni sastojak nam je zapravo kisela pavlaka. Inače, možete koristiti i sir, u tom slučaju bi se malo drugi sastojci razlikovali. Ukoliko imate sir i želite sa sirom, možete mi slobodno pisati pa ću vam ostaviti i te sastojke.
Ja ću ovdje iskoristiti 400 grama kisele pavlake, dakle ovo je jedno veliko pakovanje kisele pavlake, cijelo sam istresla unutra i to ćemo sve lepo zajedno izmešati. Mislim da je ovaj sam recept sa kiselom pavlakom dosta pristupačniji zato što pretpostavljam da svi, kao što sam, polazim od sebe, imala kod kuće, tako pretpostavljam i vi, dok recimo sir, to bismo već morali da idemo u nabavku. Izmešali smo ovu smesu sa kiselom pavlakom. Ja uvijek volim ovako da vam pokažem i ovaj deo da znate otprilike kako izgleda gustina kada budete vi pripremali. Zatim unutra ćemo dodati jednu malu kesicu pudinga. Možete koristiti puding od vanile. Ja sam koristila ovaj od slatke pavlake. Bilo da koristite vanilu ili slatku pavlaku, mislim da tu ne možete pogrešiti u onoj kombinaciji sa višnjama, da će biti jako ukusno. Ono što mi se posebno sviđa kod ovog recepta je što ne koristimo uopšte brašno, već samo ovu jednu kesicu pudinga ćemo lepo izmutiti, već vidite da se malo ugustilo, i zatim dodat ćemo još gustin. Ja sam dodala na ovu moju količinu 3 superne kašike gustina i to mi je tačno bilo dovoljno, tako da ukoliko i vi budete pravili sa ovim merama, to je tačno dovoljno da vam se lepo ovaj fil stegne tokom pečenja i da ostane onako mekan kako treba. Jako je važno sada kada miješate da vodite računa da nema slučajno grudvica, smesa treba da bude glatka, meka, jako je ukusna i baš jedan super kolač, jedan super predlog. Ako vam se trenutno nađu svi ovi sastojci kod kuće, baš jedna lepa preporuka, vidjet ćete kako na kraju ispadnu tako lepe kocke. Kolač se jako lepo ispeče i bude stvarno fin, nešto drugačiji, i ono što mi se sviđa jeste što se svi ovi slojevi peku zajedno, tako da ne morate nešto mnogo da razmišljate o tome, vrlo je jednostavan recept. I ukoliko pratite uputstvo, mislim da iako prvi put pravite neke kolače i nemate nešto mnogo iskustva u kuhinji, stvarno možete pripremiti, vrlo je jednostavno, a izgleda jako, jako lepo i jako je ukusno, što je najvažnije. Lepo ćemo poravnati ovu smesu i ono o čemu sam najviše razmišljala jeste da li su se višnje dovoljno ocedile, pošto sam ih koristila iz kompota, i jesu, tako da ukoliko odmah na samom početku uradite to kao ja, možete slobodno sada da poređate te višnje, jer kažem, sve se peče zajedno, tako da je vrlo jednostavan recept. Rasporedit ću svuda jednako. Ono što možete za kraj da uradite jeste da uzmete sasvim malo gustina i da ga posipate preko višanja. Ne treba zajedno višnje da sa gustinom mešate, već ovako malo po vrhu, tek toliko da pospete, ne previše, sasvim malo, zato sam ja to ovako uzela sa rukama. Nosimo na pečenje u rernu koja je zagrejana na nekih 160-170 stepeni, zavisi od vaše rerne. Pred sam kraj pečenja ja sam uzela 100 grama čokolade, može biti bela, crna čokolada, i dodala sam 3 kašike slatke pavlake, pa sam odnela u tu tako zagrejanu rernu. Trebalo je možda nekih 5 minuta, možda i manje, da se čokolada rastopi. Zatim, ukoliko vam je ovako gusta, možete slobodno dodati još malo slatke pavlake, sasvim malo, i pomešati. Ovo će nam biti glazura. Kako smo već za sam fil koristili slatku pavlaku, ovog puta sam koristila i da rastopim čokoladu. Baš je lepo ispala i ovo mi je sad sasvim super gustina, tako da neću više dodavati. Taman će se ona blago ohladiti da mogu lepo da je premažem preko kolača. Kolač se peče nekih otprilike 30 do 40 minuta. Ono što je bitno jeste da se napravi ta struktura. On iznutra treba da ostane mekan, ali ne sme nikako kada ga izvadite iz kalupa da bude kao tečnost, odnosno da se taj unutrašnji sloj pomera, već ovako da se stvori struktura, ali da on iznutra ovako bude mekan. Nadam se da ste me razumeli. Dakle, ne sme da se prepeče, zato i jesmo koristili tu nižu temperaturu. Kažem, neka temperatura bude 160-170, zavisi od vaše rerne, vi pratite nekih 30 minuta, 40, a zatim isključite i ostavite tako da se suši. Kolač ne sme ni pošto da se prepeče,
zato što, kažem, unutra treba da ostane baš ovako mekan. Nadam se da sam vam objasnila lepo način pečenja. Pečen kolač samo premažite sa glazurom od čokolade i ostavite da se ohladi. Mnogo je važno da ga pustite da se ohladi, jer ako ga budete odmah izvadili iz kalupa, on će se raspasti. Morate sačekati barem nekih sat vremena da se lepo ohladi i da možete da sečete ovako divne kocke. Izuzetno je ukusan, prosto mislim da nema niko da ne voli ovu kombinaciju višnja, čokolada, ovaj mekani sloj. Baš bih mnogo voljela da ga isprobate, vrlo je jednostavan za pripremu. Nadam se da sam uspjela sve da vam objasnim. Ja dočekam da čujem vaše utiske, ako imate neka pitanja slobodno mi pišite. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.